Pozdrav svima, evo nas danas u novom videu i u današnjem videu ćemo snimati novu sobu Zero Day, 2 flaga, ništa specijalno, da vidimo da li ima još nešto zanimljivo, nema, ok. Joinovat ćemo se i pokrećemo mašinu. Inače ovaj lik mislim da je u stvari možda čak i idejni tvorac ove platforme, mada možda i lupam gluposti, možda i nije, ali znam da je jedan od glavnih ljudi ovde. Na TryHackMe platformi, a možda ima veze i sa Hack the Box platformom, ali to nisam siguran. Tako da očekujem da ova mašina bude dosta zanimljiva. Mislio sam da će biti teška, ali nije, na kraju je srednje težine, mada mislim da će biti zanimljiva, ali vidjet ćemo. Možemo, da li se podigla mašina, nije još, sačekat ćemo još malo, pa ćemo da krenemo. Mašina se podigla, kopirat ćemo adresu i krećemo sa enumeracijom. Nema puno portova, 22 i 80, ovo je stara verzija OpenSH servera, tako da je ovo vjerojatno, znači Ubuntu, vjerojatno je stari neki Ubuntu. Da li možemo možda dobiti informacije o tome? Ok, treba nam sudo privilegije. Čisto da pokušamo. S obzirom da je sada, koliko ja znam, trenutna verzija Ubuntua 20.04, ovo je možda 16.04 ili možda još ranije. Ako ne dobijemo sad odgovor, dobit ćemo ako upademo u mašinu. Ok. Da, nije nam vratio. Ili možda i jeste, ali nebitno. Znači vidjeli smo portove 22 i 80. Možemo onda da odmah pustimo GoBuster na tom portu 80, pa ćemo svakako ujedno dok tamo proveravamo ručno, neka nam bar u pozadini radi nešto. I ući ćemo i ovde. Da, vidimo zanimljivu početnu stranicu. Ovo su linkovi ka njegovim stvarnim profilima, tako da to nećemo ulaziti, tu sigurno nije ništa, nikakav easter egg niti bilo šta. Page source, osim tih linkova, nema ništa, ima main.js, na njemu ništa. Dobro, zatvaramo to. Da vidimo da li ima robots. Dobro, nema ništa, ok. Vidimo neke zanimljive direktorijume, probat ćemo i sa Niktom da vidimo da li on ima nešto. Možemo onda probati /admin. Nema ništa, verovatno nismo autorizovani da vidimo sadržaj. Imamo backup. I tu imamo neki privatni ključ, mada je ovako u lošem formatu. Dobro, ovdje je u boljem formatu, to ćemo svakako da kopiramo.
Probat ćemo odmah da se povežemo. Mada sumnjam da je tako lako, možda i jeste, možda je cijela fora u tome da provalimo kako da dođemo do ruta. Možda je ovo odrađeno da bude lako. Probat ćemo, mada ne znamo ni username. Probat ćemo sa zero day, ima logike da bude taj username. Yes. Aha, ok. Znači šifrovan je ključ. Probat ćemo da ga razvijemo sa Johnom. Sad ćemo da vidimo da li ćemo dobiti nešto. Dobro, dobili smo. Prekinut ćemo odmah, nema potrebe da dalje tražimo. Da traži nam njegovu šifru. Ok, ovo nije vjerojatno način. Mada vidio sam ovdje nešto zanimljivo, a to je ovo. Znači, izgleda da je ranjiv na shell shock. To samo govori koliko je star ovaj sistem, zato što shell shock je vrlo davno nastao i u suštini da 2014. Znači ovo je možda i Ubuntu 14, ali vidjet ćemo. Samo da vidim kako, da vam u stvari pokažem kako izgleda komanda. Da, znači uglavnom ovo je suština komande. Šta radi onaj sistem koji je ranjiv na ovo? On posle ovog tačka zareza izvrši sljedeću komandu. I to je u stvari ta ranjivost. Gde se to može iskoristiti? Pa preko, ako radimo web penetration testing, može se iskoristiti da se taj maliciozni kod ubaci umjesto, na primjer, user agenta ili negde u headere web requesta. Tako da, to ćemo onda da probamo, pošto ovo izgleda da je rabbit hole ovo sa ključevima. Ajde onda prvo odmah u stvari to da probamo. Kucat ćemo shell shock, exploit, GitHub. Trebalo bi da ima neki, da možemo možda ovo koristiti. Da ne bi to radili ručno preko Burp Suite-a, postoje automatizovani alati za to, sa usage examples, gde možemo vidjeti kako se koriste. Znači specificiramo hosta, komandu i taj CGI direktorijum, to jest file. Ovdje piše znači test.cgi, a vidjeli smo i ovdje da postoji isto tako evo ga, test.cgi. Tako da samo ćemo onda skinuti shocker.py. Lakše mi je ovako. To ćemo kopirati. Ok. Promeniti mu permisije da bude executable i vratiti se još jednom da vidimo znači kako se koristi. Znači prvo host. Host nam je, ćemo da ga kopiramo ponovo, ovo. Command. U stvari ovo možemo sve da kopiramo, zato što i mi hoćemo upravo da vidimo koji useri postoje.
I to je to. Ok, kaže da povezuje se, reachable target, dobro. I kaže da izgleda da jeste ranjiva. Aha, ovo možda misli da imam više hostova u nekom fajlu. Ako stisnem 0, izaći će. Ako stisnem 1, aha, da unesemo komandu. Ok, tražim da unesemo komandu sa apsolutnim adresama. I to je to, jeste ranjiv. Vidimo korisnike, ovo su sve sistem akaunti. Ok, i vidimo Ryan korisnik. Možda je to u stvari username koji tražimo. Koji je bio passphrase, da bi let me in. Nije. Ok, ovo je definitivno rabbit hole. Šta dalje možemo onda ovdje da uradimo? Znači ovakve komande ne rade, treba im verovatno apsolutna putanja. Da. Dobro, probat ćemo da vidimo da li imamo Python. Bin which Python. Imamo. Tražimo onda Python reverse shell. Uzet ćemo ovu. Otvorit ćemo neki text editor, samo da izmenimo našu adresu. Bitno je da sve komande pozivamo sa apsolutnim putanjama. Ovo ćemo promijeniti 10.8.3.26. Da vidimo šta još imamo. I to je u suštini to. Imamo Python, znači stavit ćemo user bin Python. I probat ćemo. Pustit ćemo listener. I dobili smo konekciju. Ok, to je to, odlično. Sada radi, znači vidimo da je www.data. Probat ćemo get capabilities, rekurzivno u svim direktorijumima i nećemo greške. Posle ovoga ćemo pogledati koja je verzija distribucije Linuxa, to me jako zanima. 14.4, da, vrlo stara. To je 3.13. Ok, ovdje ćemo sigurno moći da nađemo neki kernel exploit. Mada, treba se učiti da se kernel exploiti koriste uvijek na kraju, zato što su, može se reći, opasni jer mogu da prouzrokuju pad mašine ili tako nešto slično. Probat ćemo još SUID fajlove i ako i to nema, onda ćemo probati da ok, da, ništa sumnjivo. Probat ćemo onda da nađemo neki exploit, kernel exploit 3.13.0. I vidimo brdo exploita. Malo ćemo ovo da pomerimo da vidimo, dobijemo bolje opise.
Ok, evo ih ovdje kernel exploiti. Vidimo ovdje verziju. Ok, zahvata ovu verziju. Pogledat ćemo onda ovom. Ok, ovdje radi na verziji 3.19. Ništa, samo se kompajlira najobičnije i pokrene se. I to je to. Ok, onda ćemo da ga preuzmemo. Preimenovat ćemo ga u exploit.c. Samo da vidimo da li imamo gcc. Imamo, odlično. To je to. Ići ćemo u temp, nema ništa. wget 10.8.3.26.888 exploit.c exploit.c i gcc exploit.c crtica o output file exploit. I vidimo da ne može da ga kompajlira zato što ne može da nađe ovaj binary koji vrši tu transformaciju u asemblerski kod. To ne bi trebalo da bude problem nikakav. Ili potražit ćemo ga na Google-u. Mada mislim jedino ako je problem do putanje one promjenljive okruženja. Ovdje preporučuju da se nešto instalira. Ajde mi da probamo nešto drugo. Default Ubuntu path. Ajde uzet ćemo ovu. Ok, sad izgleda da radi. I to je to. Poslali smo root. Malo buguje shell. Idemo u root. Dobili smo root flag. Samo da ga stavimo ovdje da ga ne zaboravimo. I negdje nam je u home-u da imamo usera Ryana. I to je to. Shell shock rules. Ok. Jako me zanima šta su bili hintovi. Hint is in the description. Možda misli na ovo kao da je stara ranjivost, pa kaže step into the history of hacking. A ovdje? Da, znači referenca na to da je vrlo star sistem i da je verovatno kernel exploit. I to je to, znači završena je soba. Nisam baš nešto oduševljen sa sobom, s obzirom da je radio lik koji bi baš
trebao da uvede nešto drugačije od nekog uobičajenog šablona pravljenja ovih soba, ali ovo je baš bio šablon, znači najosnovnija ranjivost i kernel exploit bez ikakvog razmišljanja, bez ičega mogao je učiniti mnogo zanimljivijom ovu sobu i ne bih uopšte rekao da je medium, nego najosnovnija soba. I to bi bilo to.